Svi mi u Zrenjaninu, nažalost, pamtimo sudbinu našeg vojvođanskog Naftagasa, nekada veoma profitabilnog preduzeća, koje je odlukom vlasti u Beogradu prodata za 400 miliona evra. A sećate se i sami da je procenjena vrednost tog nekada bogatog preduzeća bila 2,2 milijarde evra. Znači, svega 20 i nešto posto od realne vrednosti je dato za taj bogati Naftagas koji je, svi znamo i sami koliko dobro ga donosio privredi Vojvodine i čitave Republike Srbije. Nažalost, mi u Ligi socijaldemokrata Vojvodine želimo da pomenemo da slična sudbina sada čeka i veliko preduzeće, takođe gigant Elektro Vojvodina. Mi smatramo da je nedopustivo da od 1. jula Elektro Vojvodina prestane da postoji i da se pripoji Elektroprivredi grada Beograda. Ne samo zato što Elektro Vojvodina mnogo bolje posluje od Elektroprivrede Beograda, nego i zato što je Liga socijaldemokrata Vojvodine principijalno za decentralizaciju ove države i protiv bilo kakvog procesa centralizacije. A ovde te procese i vidimo. Da li će se to promeniti sada kada Elektro Vojvodina bude samo šalter, a taj šalter će primati naređenja od nekakvog ćata iz Beograda? Mi se bojimo da će se promeniti. I zato ćemo mi nastaviti borbu za spas Elektro Vojvodine, ne samo ovim skupštinskim odlukama u Novom Sadu, u pokrajinskom parlamentu, nego i aktivnom borbom, ubeđivanjem, lobiranjem da se ova nova centralizacija u državi Srbije zaustavi. Ne želimo da poklanjamo naša dobra, ne želimo da Vojvodina bude ispod proseka Republike Srbije, a nažalost jeste. A zajedno sa ovim podacima, pre nekoliko dana izašao i novi podatak Statističkog zavoda Srbije da Vojvodina izveze od ukupnog izvoza Republike Srbije 30% iznad proseka. Pa mi zaista postavljamo pitanje kako to, ako neko 30% više od proseka izveze, može da ima prosečne plate ili prosečnu stopu zaposlenosti ispod proseka.